Dobro jutro, ljubavi. Već se ne spavala? Joj, sjan. Jao, dobro. Znaš šta? Jelo. Jelo je ključ za dugovečnost. Ključ, glavna stvar. Pa onda da lepo papi. Pa jeste, ljubica. Ajde. Ali, ja više volim one opsene kaše nego ovo sama. Da? A šta ćeš jesti to? Pa ješću, ali hoću ti reći da, pazi. Jer svaki čas drugačije kažeš. Jao, pa opsene kaša. Jao, pa ovo. Jao, Ribica. pa uštipci. Jao, ovo. Jao, ono, Bože, daj mi više strpljenja. Još nisam progledala veći ga općiš. Pa nije, ja pričam, Viki, uvijek pričam o tome. Šta bi bilo, kad bi bilo? Hoću da doživim dugovečnost. Ma svi hoćemo mi da živimo i tako dalje i kako živimo, ali kak ti je Bogo zacrtao, tak ti bude. Osnovna stvar u svemu tome jeste. Osnovna stvar je da mladi ljudi odlaze, a skeleti ostaju. Čekaj, ti hoćeš da ja idem, ne možemo. Pa i ja sam skelet, pa šta? Ne možemo mi otići još, pazi, da je to samo tako. Ja hoću da ti kažem da dugovečnost se zasniva na ishrani. Jer ti znaš da sad ti ne znaš što donosi dan, što donosi noć. A Kako se hraniš? Jedeš lepo, a se jedan po samo možeš kod čurka lepo šiju da izbaciš ono. Kako se hraniš za dugovečnost, tako ti je. Ali to mi ne pazimo. Ja sam dobro jeo, kad gledam s ove distance, s ovog vremena, ja sam dobro jeo, a ono vreme sam mislio da jedem sirotinsku ishranu. Međutim, ta ishrana se ispostavila da je veoma kvalitetna. Danas vidim da jure tu hranu, a to znači povrće i sa kašikom. Sa kašikom neki treba da se je, sa kašikom. Pa možeš ti jesti sa kašikom, ali mi ne znamo šta jedemo. Pazi. Danas, a pogotovo sada kada smo starili, sada organizam nam je oslabio. Ne može probava da izvrši svoj zadatak. Kao pre, ja sam radio sam u mesnoj industriji, ja sam imao, ne znam šta nisam imao tamo. Ali probava je radila i radio sam, ali mi smo ostarili sad, pazi. 8 banki je tu. Kako ti može tvoj organizam da probavi ovo sve? Aj, kaži ti meni. Objasni mi to. A šta da ti objašnjavam? Pa, Šta da ti objašnjavam? zato ti kažem da jako je bitno šta jedeš da bi mogo da živiš. A u ostalom, znaš li da je želudac ovako košaka? Mi smo sipali u njega i rastegli smo ga, čovječe, ko kantu za smeće, samo ubacujemo u njega svega i svačega, razumeš? To je ključ toga svega. Pa ne ubacuj. Pa ne, ali ubacivali smo. Gledam te jučer, kolač, tepsiju kolača ti pojedeš. Nisam pojeo tepsiju, pojeo sam 2-3 kolača, nemoj pričat, ajde kak ti tepsiju. Tepsiju kolača si pojeo. Tepsiju? Tepsiju, da. Ja sam od toga uspao da se počastim sa 3 komada. Ako ti kažeš da je tako, onda u redu, nema ništa protiv, samo ne valja, ne smije da se jede tako. Ne smije, naročito mi sada kada smo, vidiš u tim godinama, ne smije. Treba probaviti ovo jaje. Jaje isto, dobro, kvalitetno jeste i tako, ali ovaj sir, kako se zove ovo, nama sir, on je isto težak.
Ono jučer što sam jeo, pa prekjučer, pa ono ovsene, pa ove, pa one, kukuruzne pahulje, pa to je kvaliteta, to za čaj. Znaš kako fino na želudac onome. I zapamti, ja hoću da živim, razumiješ, neću da, i zato se borim. Ajdi jedi pa živi, ko Boga te Pa molim. ješću, doručak je jako bitan u ishrani, jeste, to je tačno. Bože, daj mi strpljenje. Jedno te isto svaki dan, klasika ona. Šta jesti, kako spremati, kako ovo, kako ono. Ko da sam se jučer rodila i sad treba da se učim šta ću da kuvam, čovječe. Jer ti vidiš koja su vremena. Po meni je više dosta prebiranja po tom novčaniku i sve skupa. Da sve imaš, a da malo potrošim. Vidim, Viki, ali Ti kažeš, to što- da je ovo, što ja da je tražim ono, to- vidite kako bi ja kuvala, čoveče. to što ja tražim, ja ne tražim puno. To je jeftina stvar. Pazi, trebaš jesti za zdrav život i dug život, ili dugovečnost, kako god. Pasulj, sočivo, To sve jedeš. kupus, Buranija, boranja, prazi luk, španac, prazi luk. I gledaj. brokuli, šargarepa. I sve, i povrće. Što više povrća, voća, i voća mislio sam. Što više povrća i voća i tako. Jedeš, To. ja ne znam. A ovo je na zadnjem mjestu. Na zadnjem mjestu. Hoćeš jabuku da pojedeš? Trebalo bi jabuku da je. Pa jedi jabuku. Ba nije ti dala. Da ti dala ja bi, sad je gotovo. Vaša visosti, samo recite što želite. Kud vi okom, tu ti ja skokom, ja ću Ali samo ljubav, doneti. nemoj tako, nemoj. Da. Nemoj ti nervirati. Da ti dam I to jabuku. ne valja isto. Rekao bi šta je to jabuka? Ja sam gladan. Ja sam ovo, ja sam ono. Daj. Zašto ti ne doručkuje sad? Ja ne doručkujem. Znam da. Ali doručak je glavna Pa stvar. znam. A kad Znam. znaš zašto ne radi? Ali od kad ne radim, ja ne doručkujem. Ja sam doručkovala sa svojim ljudima i to smo imali takve doručke više kao ručak nego kao da je doručak i sve skupa, ali ne ide. Kafa mi najbolje prija, isto nije dobro, bolje čaj popit nego kafu, ali tako mi paše. Metabolizam mi još tako radi, dok radi, kad neće raditi, čao žaci, bye bye. Gojazno. Šta bilo? Gojazno. Znaš i koliko sam ja kila imao? Pa sam doživio, 3 infarkta sam doživio. I izdržao me moje srce. Ali zahvaljujući što sam u mladosti jeo povrće i voće. Kašikom. Malo mesa, malo. 100 grama mesa je dovoljno. Pazi, želudac, bre, pa nije to čovječe bačva. Razumeš? Cijelo Pa malo. nisi mogao malo, jesi se trošio. Malo sam se trošio. Da. Dobro, malo se i troši. Malo, Druge da. radnje su tu bile, nije se razmišljalo o doručku, I nemoj me o sad dugovečnosti. vraćati u prošlost, nemoj pusti, Pa ti voliš prošlost. kaznili nas. Bog nas je tako kaznio, sve nas muškarce, da to stvarno da tako prerano nestajemo. A ja bih htio, razumeš, htio bi život da bude pun. Čega Pun onoga čega je bilo. A šta razumeš? je bilo? I bori se na sve moguće načine. Boriš se, boriš, duša sa sobom.
ali popapala vaca. Ma da. Da. Maca Sad popapala. papa i samo izmišljaš to da jedeš, da mi dugo živiš i tako dalje. Da su u mladosti čuval, bilo bi ti drugačije. Ma nema. Da, Baš ti mi slatko. jer jesam. Jes. Bože, kako lepo lažeš, pa to Mm. je nevjerovatno. Ne. Mojak. Malo si me ovo raspoložila. Jer jesam. Ajde, Bez obzira na ovaj doručak. čuj sad je dosta bilo. Evo još malo. evo. Stvarno dosta je bilo. Nemoj da mi ga uzme slučajno. Uzet ću ti ispred sebe i ispred tebe i... Hoćeš malo jajček. Neću jajčeka. A jajca? Niti jajca. Ni jajca nećeš. Neću. Niti kobase, Ej. ništa neću. Ti moraš malo više vode da piješ. Znaš? Ja pijem skoro 3 litre. Pa ti pi. A ti kažete grlo boli Tvoja malo. težina i moja težina. Ne, pa ne, što Lijepo težak, izgleda. nisam ja težak. Ma jo. Ne. Baš kad se najao nekom, bez obzira što mi se baš ukusno je, ali znaš ono, ja hoću živjeti. Na nebo stignem da odletim, stignem. Živi, živi čoveče. Živi. Budi dobar. Bog to sve vidi. Slušate, štitite, branite. Samo dugovečnost. Dok imaš mene, imaš i dugovečnost. Pa znaš i o ženama znam. Manje da sedi za kompjuterom. žena se mora poštovati. Da, pa kako to Jer- poštoješ? Žena, ti postaješ od majke, znaš, od majke. To je žena. Ženiš se sa ženom, Zamisli. a ruku na kraju opet. I rađa ti žena. I na kraju ruku ti pruža to. Znači, žene treba poštovati. Žena ti celog života ruku pruža. Da. Samo I vi, hvala je na tome. samo vi ništa ne vidite. Kome Šta vidi? misliš, ko digne ruku na ženu, da je muškarac? To je šaka. Ma, ajde bre, pa ja bi rađe ruku si odrezao nego na ženu. Ma ja bi ti odrezala. Pa da. Jajca su ti dobra. Pa čekaj, koliko ih nosiš godina sa sobom. Malo su ti žilava, ali su dobre. Ti si stvarno malo pretjerala. Nemoj tako. Ljubavi, da ti kažem na kraju, da je naša ljubav prevelika i da ćemo mi ipak tamo starost dugovečno. Hoćemo tamo, hoćemo. Ne tamo, nego dugovečno, živjeti Da, dugovečno. pa živjet ćeš i gore. Ali moramo se poštovati. I Hoću ja ne da- smemo jedan na drugoga, a da kažemo. Odmah se moramo miriti i naslaviti. brojiš do 10. Tako je. Pa to i I radim. onda ili dišeš ili Ali ne to i dišeš. radim. E, I radim tako. Molim. radiš ti mnogo toga. Gle, bre, ja sam zaboravio da se snimamo. Skoro su mi džibisi ispali. Stavi si kukident.
Dobro jutro, ljubavi. Ići se ne spava. Oj, sjan. Jao, Doruč. A znaš šta? Jelo. Jelo je ključ za dugovečnost. Ključ, glavna stvar. Pa onda da lepo papi. Pa jeste, ljubica, Ajde. ali ja više volim one ovsene kaše nego ovu sama. A sad ćeš jesti to. Pa ješću, ali hoću ti reći da, pazi, Jer svaki čas drugačije kažeš. Jao, pa uopće ne kaša. Jao, pa ovo. Jao, ribica, pa uštipci. Jao, ovo. ajde, Ja, ono, Bože, daj mi više strpljenja, još nisam progledala veće ga općiš. pa nije, ja pričam bre, pričam Liki, uvijek pričam o tome, Šta bi bilo, kak bi bilo. hoću da doživim dugovečnost. Ma svi hoćemo mi da živimo i tako dalje i kako živimo, ali kak ti je Bogo zacrtao, tak ti bude. Osnovna stvar u svemu tome jeste. Osnovna stvar je da mladi ljudi odlaze, a skeleti ostaju. Čekaj, ti hoćeš da ja idem, odmah. Ne možemo. Pa i ja sam skelet, pa šta? Ne možemo Šta? mi otići još, pazi, da je to samo tako. Ja hoću da ti kažem da dugovečnost se zasniva na ishrani. Jer ti znaš da sad ti ne znaš što donosi dan, što donosi noć. A Kako stanovi se sada, hraniš? jedeš lepo, a se jedanput samo možeš kod čurka lepo šiju da izbaciš ono. Kako se hrani za dugovečnost, tako ti je. Ali Ne. to mi ne pazimo. Ja sam dobro jeo, kad gledam s ove distance, s ovog vremena, ja sam dobro jeo, a ono vreme sam mislio da jedem sirotinsku ishranu. Međutim, ta ishrana se ispostavila da je veoma kvalitetna. Danas vidim da jure tu hranu, a to znači povrće i sa kašikom. Sa kašikom neki treba da se je, sa kašikom. Pa možeš ti jesti sa kašikom, ali mi ne znamo šta jedemo. Pazi. Danas, a pogotovo sada kada smo ostarili, sada organizam nam je oslabio. Ne može probava da izvrši svoj zadatak, kao pre. Ja sam radio sam u mesnoj industriji, ja sam imao, ne znam šta nisam imao tamo. Ali probava je radila i radio sam, ali mi smo ostarili sad, pazi. 8 banki je tu. Kako ti može tvoj organizam da probavi ovo sve? Aj, kaži ti meni. Objasni mi to. A šta da ti objašnjavam? Pazi. Šta da ti objašnjavam? Zato ti kažem da jako je bitno šta jedeš da bi mogo da živiš. A u ostalom, znaš li da je želudac ovako košaka? To ja znam najbolje. Mi smo sipali u njega i rastegli smo A ga, nemoj u čovječe, množini ko kantu za govoriti, smeće, samo ubacujemo u njega svega i svačega, razumeš? To je ključ toga svega. Pa ne ubacuj. Pa ne, ali ubacivali smo. Gledam te jučer, kolač, tepsiju kolača ti pojedeš. Nisam pojeo tepsiju, pojeo sam 2-3 kolača, nemoj pričat, ajde kak ti tepsiju. Tepsiju kolača si pojeo. Tepsiju? Tepsiju, da. Pa, Ja sam od toga uspela da se počastim sa 3 komada. Ako ti kažeš da je tako, Da. onda u redu, nema ništa protiv, samo ne valja, ne smije da se jede tako. Ne smije, naročito mi sada kada smo, vidiš u tim godinama, ne smije. Treba probaviti ovo jaje. Jaje isto, dobro, kvalitetno jeste i tako, ali ovaj sir, kako se zove ovo, nama sir, on je isto težak.
Ono jučer što sam jeo, pa prekjučer, pa ono ovsene, pa ove, pa one, kukuruzne pahulje, pa to je kvaliteta, to da će, znaš kako fino na želudac onome. I zapamti, ja hoću da živim, razumiješ, neću da, i zato se borim. Ajde jedi pa živi, ko Boga te Pa molim. ješću, doručak je jako bitan u ishrani, jeste, to je tačno. Bože, daj mi strpljenje. Jedno te isto svaki dan, klasika vam. Šta jesti, kako spremati, kako ovo, kako ono. Koda sam se jučer rodila i sad treba da se učim šta ću da kuvam, čovječe. Jer ti vidiš koja su vremena. Pa meni je više dosta prebiranja po tom novčaniku i sve skupa. Da sve imaš, a da malo potrošim. Vidim, Miki, ali Ti kažeš, to što- daj što ovo, ja daj tražim ono, to. vidite kako bi ja kuvala, čoveče. to što ja tražim, ja ne tražim puno. To je jeftina stvar. Pazi, trebaš jesti za zdrav život i dug život, ili dugovečnost, kako god. Pasulj, sočivo, To sve jedeš. kupus, Buranija, boranja, prazi luk, španac, prazi luk. I gledaj. brokuli, šargarepa. I sve, i povrće. Što više povrća, voća, i voća više sam. Što više povrća i voća i tako. Ti ne jedeš, To. ja ne znam. A ovo je na zadnjem mjestu. Na zadnjem mjestu. Hoćeš jabuku da pojedeš? Trebalo bi jabuku da je. Evo. Pa jedi jabuku. Ba ti dala. Da ti dala ja bi, sad je gotovo. Vaša visosti, samo recite što želite. Kud bi okom, tu ti ja skokom, ja ću Ali samo Ljubane, nemoj tako, nemoj. Da. Nemoj ti nervirati. Da ti dam Ni to jabuku. ne valja isto. Rekao bi šta je to jabuka? Ja sam gladan. Ja sam ovo, ja sam ono. Zašto ti ne doručkuje sad? Ja ne doručkujem. Znam da. Ali doručak je glavna Pa stvar. znam. A Znam. kad znaš zašto ne radi? Ali od kad ne radim, ja ne doručkujem. Ja sam doručkovala sa svojim ljudima i to smo imali takve doručke više kao ručak nego kao da je doručak i sve skupa, ali ne ide. Kafa mi najbolje prija, isto nije dobro, bolje čaj popit nego kafu, ali tako mi paše. Metabolizam mi još tako radi, dok radi, kad neće raditi, čao žaci, bye bye. Gojaznost. Šta bilo? Gojaznost. Znaš ti koliko sam ja kila imao? Pa sam doživio, 3 infarkta sam doživio. I izdržao me moje srce. Ali zahvaljujući što sam u mladosti jeo povrće i voće. Kašikom. Malo mesa, malo. 100 grama mesa je dovoljno. Pazi, želudac, bre, pa nije to čovječe bačva. Razumeš? Cijelo Pa malo. nisi mogao malo, jesi se trošio. Malo sam se trošio. Da. Malo se i troši. Malo, Druge da. radnje su tu bile, nije se razmišljalo o doručku, I nemoj me o sad dugovečnosti. vraćati u prošlost, nemoj pusti, Pa ti voliš prošlost. kaznili nas. Bog nas je tako kaznio, sve nas muškarce, da to stvarno da tako prerano nestajemo. A ja bih htio, razumeš, htio bi život da bude pun. Čega pun? Pun onoga čega je bilo. A šta je bilo? I bori se na sve moguće načine. Boriš, duša sa sobom.
ali popapala vaca. Ma nema. Da. Maca Sad popapala. papaj samo izmišljaš to da jedeš, da mi dugo živiš i tako dalje. Da su u mladosti čuval, bilo bi ti drugačije. Ma nema. Da, Baš ti mi sad. jer jesam. Jes. Bože, kako lepo lažeš, pa to je Mm. nevjerovatno. Ne. O jak. Malo si me ovo raspoložila. Jer jesam. Ajde. Bez obzira na ovaj doručak. Čuj, sad je dosta bilo. Evo još malo. evo. Stvarno dosta je bilo. Nemoj da mi ga uzme slučajno. Uzet ću ti ispred sebe i ispred tebe i... Hoćeš malo jajček. Neću jajčeka. A jajca? Niti jajca. Ni jajca neće. Neću. Niti kobase, Ej. ništa neću. Ti moraš malo više vode da piješ. Znaš? Ja pijem skoro 3 litre. Pa ti pi. A ti kažete grlo boli Tvoja malo. težina i moja težina. Ne, pa nema što Nebo težak, izgleda. nisam ja težak. Ma ja. Ne. Baš kad se najao lepo, bez obzira što mi se baš ukusno je, ali znaš ono, ja hoću živjeti. Na nebo stignem da odletim, stignem. Živi, živi čoveče. Živi. Budi dobar. Bog to sve vidi. Slušate, štitite, branite. Samo dugovečnost. Dok imaš mene, imaš i dugovečnost. Znaš, o ženama znam. Manji da sedi za kompjuterom. žena se mora poštovati. Da, pa kako Jer- to poštoješ? Žena, ti postaješ od majke, ne? Od majke. To je žena. Ženiš se sa ženom, Zamisli. a ruku na kraju opet. I rađa ti žena. I na kraju ruku ti pruža to. Znači, žene treba poštovati. Žena ti celog života ruku pruža. Ja. Samo I vi, hvala je na tome. samo vi ništa ne vidite. Ko me Šta vidi? misliš, ko digne ruku na ženu, da je muškarac? To je šaka. Ma, ajde bre, pa ja bi rađe ruku si odrezao nego na ženu. da Ma digne. ja bi ti ju odrezala. Pa da. Jajca su ti dobra. Pa čuj, koliko ih nosiš godina sa sobom. Malo su ti žilava, ali su dobre. Ti si stvarno malo pretjerala. Nemoj tako. Ljubavi, da ti kažem na kraju, da je naša ljubav prevelika i da ćemo mi ipak tamo starost dugovečno. Hoćemo tamo, hoćemo. Ne tamo, nego dugovečno, živjeti Da, dugovečno. pa živjet ćeš i gore. Ali moramo se poštovati. I Čuj, ne smemo jedan na drugoga, a da kažemo. Odmah se moramo smiriti i naslaviti. brojiš do 10 Tako je. Pa to i i radim. onda ili dišeš ili Ali ne to i dišeš. radim. E, I radim tako. Molim. radiš ti mnogo toga. Gle, ja sam zaboravio da se snimamo. Skoro su mi gibisi ispali. Stavi si kukident. Dobro jutro, ljubavi. Jesi se ne spava? Oj, sjan. Jao, dobro. Znaš šta? Jevo
Jelo je ključ za dugovečnost. Ključ, glavna stvar. Pa onda lepo papi. Pa jeste, ljubica, Ajde. ali ja više volim one opsene kaše nego ovu sama. A sad ćeš jesti to. Pa ješu, ali hoću ti reći da, pazi, Jer svaki čas drugačije kažeš. Jao, pa opsene kaša. Jao, pa ovo. Jao, ribica, kao u štici. Jao, ovo. pazi, Ja, ono, Bože, daj mi više strpljenja, još nisam progledala veće ga općiš. pa nije ja pričam bre, pričam Liki, uvijek pričam o tome, Šta bi bilo, kak bi bilo. hoću da doživim dugovečnost. Ma svi hoćemo mi da živimo i tako dalje i kako živimo, ali kak ti je Bogo zacrtao, tak ti bude. Osnovna stvar u svemu tome jeste. Osnovna stvar je da mladi ljudi odlaze, a skeleti ostaju. Čekaj ti, hoćeš da ja idem, ne Pa i možemo, ja sam skelet, pa šta? ne možemo Šta? mi otići još, pazi, da je to samo tako. Ja hoću da ti kažem da dugovečnost se zasniva na ishrani. Jer ti znaš da sad ti ne znaš što donosi dan, što donosi noć. A Kako kanovi se sada, hraniš? jedeš lepo, a se jedan po samo možeš kod čurka lepo šiju da izbaciš ono. Kako se hrani za dugovečnost, tako ti je. Ali Ne. to mi ne pazimo. Ja sam dobro jeo, kad gledam s ove distance, s ovog vremena, ja sam dobro jeo, a ono vreme sam mislio da jedem sirotinsku ishranu. Međutim, ta ishrana se ispostavila da je veoma kvalitetna. Danas vidim da jure tu hranu, a to znači povrće i sa kašikom. Sa kašikom neki treba da se je, sa kašikom. Pa možeš ti jesti sa kašikom, ali mi ne znamo šta jedemo. Pazi. Danas, a pogotovo sada kada smo starili, sada organizam nam je oslabio. Ne može probava da izvrši svoj zadatak. Kao pre, ja sam radio sam u mesnoj industriji, ja sam imao, ne znam šta nisam imao tamo. Ali probava je radila i radio sam, a mi smo ostarili sad, pazi. 8 banki je tu. Kako ti može tvoj organizam da probavi ovo sve? Aj, kaži ti meni. Objasni mi to. A šta da ti objašnjavam? Pa, Šta da ti objašnjavam? zato ti kažem da jako je bitno šta jedeš da bi mogo da živiš. A u ostalom, znaš ti da je želudac ovako košaka? To ja Mi znam sipamo, najbolje. mi smo sipali u njega i rastegli smo A ga, nemoj u čovječe, množini ko kantu za govoriti, smeće, mi, samo mi, ubacujemo mi. u njega svega i svačega, razumeš? To je ključ toga svega. Pa ne ubacuj. Pa ne, ali ubacivali smo. Gledam te jučer, ono, kolač, tepsiju kolača ti pojedeš. Nisam pojeo tepsiju, pojeo sam 2-3 kolača, nemoj pričat, ajde kak ti tepsiju. Tepsiju kolača si pojeo. Tepsiju? Tepsiju, da. Pa, ajde, Ja sam ako od ti toga kažeš- uspela da se a, počastim sa 3 komada. Ako ti kažeš da je tako, Da. onda u redu, nema ništa protiv, samo ne valja, ne smije da se jede tako. Ne smije, naročito mi sada kada smo, vidiš u tim godinama, ne smije. Treba probaviti ovo jaje. Jaje isto, dobro, kvalitetno jeste i tako, ali ovaj sir, kako se zove ovo, nama sir, on je isto težak. Ono jučer što sam jeo, pa prekjučer, pa ono ovsene, pa ove, pa one, kukuruzne pahulje, pa to je kvaliteta, to za čaj. Znaš kako fino na želudac onome. I zapamti, ja hoću da živim, razumiješ, neću da
I zato se Ajde borim. jedi pa živi, ko Boga te Pa molim. ješću, doručak je jako bitan u ishrani. Jeste, to je tačno. Bože, Mm. daj mi strpljenje. Jedno te isto svaki dan, klasika vam. Šta jesti, kako spremati, kako ovo, kako ono. Ko da sam se jučer rodila i sad treba da se učim šta ću da kuvam, čovječe. Jer ti vidiš koja su vremena. Pa meni je više dosta prebiranja po tom novčaniku i sve skupa. Da sve imaš, a da malo potrošim. Vidim, Miki, ali Ti E, kažeš, to što- da je ovo, što ja da je tražim ono, to- vidite kako bi ja kuvala, čoveče. to što ja tražim, ja ne tražim puno. To je jeftina stvar. Pazi, trebaš jesti za zdrav život i dug život, ili dugovečnost, kako god. Pasulj, sočivo, To sve jedeš. kupus, Buranija, boranja, prazi luk, španac, prazi luk. I gledaj. brokuli, šargarepa. I sve, i povrće. Što više povrća, voća, i voća mislio sam. Što više povrća i voća i tako. Ti ne jedeš, To. ja ne znam. A ovo je na zadnjem mjestu. Na zadnjem mjestu. Hoćeš jabuku da pojedeš? Ba, trebalo bi jabuku da je. Evo. Pa jedi jabuku. Ba ni ti dala. Da ti dala, ja bi, sad je gotovo. Vaša visosti, samo recite što želite. Kud vi okom, tut ja skokom, ja ću samo Ali to ljubav, nemoj tako, nemoj. Da. Nemoj ti nervirati. Da ti dam I to jabuku. ne valja isto. Rekao bi šta je to jabuka? Ja sam gladan. Ja sam ovo, ja sam ono. Ne, zašto ti ne doručkuje sad? Ja ne doručkujem. Znam da. Ali doručak je glavna Pa stvar. znam. A Znam. kad znaš zašto ne radi? Ali od kad ne radim, ja ne doručkujem. Ja sam doručkovala sa svojim ljudima i to smo imali takve doručke više kao ručak nego kao da je doručak i sve skupa, ali ne ide. Kafa mi najbolje prija, isto nije dobro, bolje čaj popit nego kafu, ali tako mi paše. Metabolizam mi još tako radi, dok radi, kad neće raditi, čao žaci, bye. Gojazno. Šta bilo? Gojazno. Znači koliko sam ja kila imao. Pa sam doživio, 3 infarkta sam doživio. I izdržalo je moje srce. Ali zahvaljujući što sam u mladosti jeo povrće i voće. Kašikom. Malo mesa, malo. 100 grama mesa je dovoljno. Pazi, želudac, bre, pa nije to čovječe bačva. Razumeš? Htjela Pa malo. nisi mogao malo, jesi se trošio. Malo sam se trošio. Da. Malo se i troši. Malo, Druge da. radnje su tu bile, nije se razmišljalo o doručku, I nemoj me o sad dugovečnosti. vraćati u prošlost, nemoj pusti, Pa ti voliš prošlo. kaznili nas. Bog nas je tako kaznio, sve nas muškarce, da to stvarno, da tako prerano nestajemo. A ja bih htio, razumeš, htio bi život da bude pun. Čega pun? Pun onoga čega je bilo. A šta je bilo? I bori se na sve moguće načine. Boriš se, boriš, duša sa sobom. Ali popapala vaca. Ma da. Da. Mada popala. Sad papaj samo izmišljaš to da jedeš, da mi dugo živiš i tako dalje. Da su u mladosti čuval, bilo bi ti drugačije. Ma nema. Da, Baš mi sad. jer jesam. Jesi. Bože, kako lepo lažeš, pa to je nevjerovatno. Ne. Mojok.
Malo si me ovo raspoložila. Jer jesam. Ajde. Bez obzira na ovaj doručak. Čuj, sad je dosta bilo. Evo još malo. Evo. Stvarno dosta je bilo. Nemoj da mi ga uzme slučajno. Uzet ću ti ispred sebe i ispred tebe i... Hoćeš malo jajčeka? Neću jajčeka. A jajca? Niti jajca. Ni jajca nećeš. Neću. Niti kobase, Ej. ništa neću. Ti moraš malo više vode da piješ, znaš? Ja pijem skoro 3 litre. Pa ti pi. A ti kažete grlo boli Tvoja malo. težina i moja težina. Ne, pa ne, što Treba težak, izgledat. nisam ja težak. Ma jo. Ne. Baš kad se najao lepo, bez obzira što mi se baš ukusno je, ali znaš ono, ja hoću živjeti. Na nebo stignem da odletim, stignem. Živi, živi čovječe. Živi. Budi dobar. Bog to sve vidi. Slušate, štitite, branite. Samo dugovečnost. Dok imaš mene, imaš i dugovečnost. Znaš, o ženama znam. Manje da sedi za kompjuterom. žena se mora poštovati. Da, pa kako to Jer- poštoješ? Žena, ti postaješ od majke, znaš, od majke. To je žena. Ženiš se sa ženom, Zamisli. a ruku na kraju opet. I rađa ti žena. Da. I na kraju ruku ti pruža to. Znači, žene treba poštovati. Žena ti celog života ruku pruža. Da. Samo I vi, hvala je na tome. samo vi ništa ne vidite. Ko ne Šta vidi? misliš, ko digne ruku na ženu, da je muškarac? To je šaka. Ma, ajde, pa ja bi rađe ruku si odrezao nego na ženu. Ma ja bi ti odrezala. Pa da. Jajca su ti dobra. Pa čuj, koliko ih nosiš godina sa sobom. Malo su ti žilava, ali su dobre. Ti si stvarno malo pretjerala. Nemoj tako. Ljubavi, da ti kažem na kraju, da je naša ljubav prevelika i da ćemo mi ipak tamo starost dugovečno. Hoćemo tamo, hoćemo. Ne tamo, nego dugovečno, živjeti Da, dugovečno. pa živjet ćeš i gore. Ali moramo se poštovati. I Čuj, ne smemo jedan na drugoga, a da kažemo. Odmah se moramo smiriti i naslaviti. brojiš do 10 Tako je. Pa to i i radim. onda ili dišeš ili Ali ne to i dišeš. radim. E, I radim tako. Molim. radiš ti mnogo toga. Gle, ja sam zaboravio da se snimamo. Skoro su mi gibisi ispali. Stavi si kukident.